trebalo bi mnogo više pažnje da se posveti u medijima sa nacionalnom frekvencijom, ali na onaj pravi način, ne na ovaj na koji se sada posvećuje. Za sada se uglavnom dešavaju dve stvari. Na javnom servisu nema dovoljno priča, nema gotovo nikakvih informacija o celom slučaju Krušik, a na drugim televizijama sa nacionalnom frekvencijom uglavnom je to kroz napade na Aleksandra Obradovića uzbunjivača ili kroz, da kažem, nekritičke razgovore sa nekim od aktera gde se ne postavljaju ona prava pitanja, ne dovode se, jednostavno im se ne suočavaju se sa onim dokazima koje su istraživački novinari u ovom slučaju otkrili, a oni su prilično nedvosmisleni i pokazuju da postoje veze između oca ministra policije i cele trgovine oružjem u Krušiku. Dakle, taj korpus medija koji su profesionalni, među kojima smo i mi, koji se bavimo ovim slučajem, svakako da ima neki doprinos, ali taj doprinos bi trebalo da bude mnogo jači da kad bi se u to uključili i pre svega javni servis, onda i drugi mediji sa nacionalnom frekvencijom. Ne bi bilo neobičajeno da se tako nešto dogodi, da se otvaranjem nekih drugih priča u određenom trenutku pokuša da ubije neka druga novinarska priča, ali ono što je očigledno jeste da to u ovom slučaju se nije dogodilo. Dakle, Krušik je i dalje nastavio da bude tema broj 1 i tema par excellence od interesa za javnost. Ove druge teme koje ste spomenuli su vrlo brzo prestale da budu aktualne u medijima. Ne znam da mogu to da protumačim kao gubljenje kontrole, ali svakako da je jako dobro da se sve više i više takvih priča otkriva. Jako je dobro što je cela ta priča, cela ta afera oko doktorata Siniše Malog dobila svoj epilog i da se konačno završilo na neki način. Potpuno je da je jasno sada tu o čemu se radi. Jako je dobro što imamo dosta informacija i što istraživači uspevaju da otkriju dosta informacija o slučaju Jovanjice. Svakako, ono kao što smo rekli za Krušik, izuzetno je važno što već godinu dana ne jenjava ta istraživačka tenzija i zainteresovanost novinara za tu priču, jer ona nije uopšte beznačajna i bez obzira na to koliko možda delovala kao jedan slučaj na kome se, ne ću reći preteruje, ali na kome se insistira, ona je po mnogim stvarima dosta indikativna za razne poslove koje se dešavaju u državi. Znači, u tom slučaju vidimo i korupcije, vidimo i trgovanje uticaja, vidimo i razne druge načine i metode koji su vrlo često spominjani, s tim što ovde imamo i jako konkretne dokaze. I mislim da bi trebalo insistirati i na Jovanjici, i na Krušiku, i na svim tim drugim aferama, i na svim tim dokazima koji dolaze istraživački novinari, da i oni na kraju dobiju takav epilog kao što je bio u slučaju Siniše Malog. Mi dosta dugo radimo u takvoj jednoj atmosferi gde smo doživljavani kao antivladin mediji. Ono što ja mislim da je to jako pogrešna podela, dakle ne treba da deliti medije i ne trebamo mi da budemo svrstavani u korpus antivladinih medija, a s druge strane da legitimizujemo da postoje i oni koji su provladini mediji. Takva podela je veštačka, takva podela u novinarstvu ne postoji. Mi se bavimo profesionalnim novinarstvom, mi se zaista trudimo da uz sve moguće profesionalne standarde obavljamo svoj posao i to svakako da žulja one koji ne bi voleli, koji žele da imaju punu kontrolu nad svim medijima. Pritisci su veliki, ja sam prilično ubeđen da je odgovornost za sve te pritiske u samom vrhu vlasti i u samom kabinetu predsednika. Dakle, tu je mesto gde treba tražiti odgovornost za sve pritiske koji se dešavaju. Ono što mislim da je isto dosta važno jeste da treba stalno imati na umu da pritisci mogu da dovedu i do pretnji, pa mogu da dovedu i do mnogo gorih stvari. To nije nešto što se ne dešava. Dakle, kogod misli da će samo pritiscima
može da stvori atmosferu koja će, da kažem, zaplašiti, zaustaviti na neki način profesionalni rad. Ne, to se neće desiti, ali može se, nažalost, dogoditi da ti pritisci prerastu u nešto gore. Za sada to nije bio slučaj, međutim, to nije stvar za igru, to nije način na koji treba da se uopšte ponaša prema medijima. Oni moraju da prestanu ukoliko Srbija na bilo koji način želi da dobije legitimitet kao zemlja koje vlada slobode medija. Takve vrste pritisaka, naročito iz same vlade, ne sme da bude, odnosno iz samog državnog rukovodstva, ne sme da bude.